seks ovde, znaš šta je to, da možete pratiti budalo. Pa ja sam ga imala rade, nisam imala tako, ja sigurno. Ja Filipa najbolje poznajem. Udaranje! Ja Filipa... Pa, ne, to je i naše. Da mi neko drži tu moralna predavanja, dva meseca da sere po ovom, ovaj makar usto priznao da se zaljubio. Čekaj. Pomerili sinoć, ali mislim da nije bilo seksa, iskreno. Bravo, bravo. Hvala što si realna. Zato što meni ovo, pogotovo, drago mi što je pušten taj zvuk, zato što su ljudi jedna čekali da čuju taj zvuk, da vide nešto, i to je stvarno smešno, mislim. Ja ne, ja opet ne možeš da se dokaže. Pitali su se prosto mnote. Ali, mislim, meni je totalno smešno, evo, ja sam se on iznenadila, evo, ona najbolje zna, evo, njegova devojka je rekla... Tebi sviđa Filip, to kažem. Ne ulazim u to, govorim za ovo, meni je ovo bitno. Da. Ako njegova devojka kaže da ona smatra da to nije tako... Ova devojka prevelika s najboljim drugom, on se nju vratio se da bi tebe zaštitio. Miki, to ima i to nije...